bilo? Pa htjela da te vidim kako si još hladna. Malo pred sam Ljubavi došla i vidim da si na intervju. Ej, ulazim, a ti ovako, reko, ne diram je. A to, pre, a... Malo pred sam došla kad si odšla na intervju. Ovaj... Ma, ja ulazim da pušim, ono, neka svađa između njih dve i rodnija. Mila, da. Mi jedva popih, ono, malo kafice i cigare, dala Miljani... I si htjela, htjela nes. Ja bi i tebi pravi kao? Ne, ne mogu. Jevo te, ja misla i tebi uzem punu šrolju mlijeka, ne. Neka je. Hoćeš piber keks? Neću, što ću ništa. Lepa si, tako je bilo neko. Lepa, svakva. Sveža, sveža. A radila sam danas lice. Jel da? A ispavala sam. Opa! I kod Alex na krevet sam. Eto mi sad Zeki rekao, počne da mi priča, nego... Ovaj, ove dve se umešaš, on ustade. Jo, što ja vidim se ovdje. Šta, Zako, ja ne vidim ništa. Kapiram. Reći ću. Znam da ovi sad nešto su menjali krevete, neko svađe između vodoje. Ne znam to. Ove male izvezde. Nisam tu bila, ne znam, ne znam. Ne znam. A što, gde, kakvi? Manastir Tumane. Da. Na šolju. Da sam kupila i donela ovdje. Da, sad mi puče brojanica. Počela da je privuče preko sata i samo se prosu. Ali dobro, imam ove. Isto, da. Reci mi još šta je bilo? Kad... Ne znam, sam je ušao u sobu. Nisam dalje nikoga ni pitala. I rekao... Ma da, nešto oko kreveta, ona se vratila sad tu na kreveta, on će kod Pasović da je spao. A što, šta je bilo? Nas. Kod Ane Spasović? Znaš da je ona spavala sinoć kod Ane Spasović. Nas. I njemu dala da on bude na tom krevetu, njihovo. Sve sam mu ja rekla, nemoj devojku da teraš odbudi džentlmen, brate, ostavi u tom krevetu. Da, što je lepo. Razumiš, a onda je on rekao, pitao sam je tri puta, ali ona neće, jer dalje nisam ulazila u to. Naravno. E, sada ja sam ja bila u sobi i znam samo da ono što sam čula je da sada... Ana spava s njom, a on na Aninom krevetu, to? Ona se vraća u svoj. A on kod Ane. A što, šta je usledilo tome, ne? A šta, što kod Ane, ne razumijem, kod toliko slova? Kao da je ona bila. A dva kreveta su kod Ane? Pa, verovatno, jedan, pa ne dva, nego Ana Spasović i pored nje će biti Zvezda, a sinoć je bila Anđela. Dobro, dobro, ali nije jedan krevet, imaju mesta, to priča. Ima, to. Znači, on je između Ivana i Ane Spasović. Yes. Pa je dobro. A su preko puta ili ljubog? Jesu, da. Joj, a ti... Ja sam sad pored Ivana, ja sam... Opet trugao. Ne vidim. Neverovatno. Pomešavajući. Ja smijem da pričam šta sam u intervjuju tebi sa Martom, počeo... Smeš, naravno, ne, pa poče... Marta mi pitao kao deluje da je više brinem o Zvezdanu nego o sebi. Vidiš da se sve vidi. Da. I ja sam rekao kakav odnos imamo za drugarski, rekao sam da i dalje imam sjaj u očima kad ga vidim i kad se nešto... Pa dobro, ti ništa ne lažeš, to je isto. Stvarno, ne, a lagati. I da... Što sam s tobom danas nisam ni stigla da pričam, s kim pričam, samo sa tobom sam rekao da mi ti najviše tu... U dubinski značiš, ovo drugo, naravno se svaki mogu da... Veruj mi kao i ti meni, a ne znam zašto. Znaš, nedostaješ mi, a ništa mi ne treba. Smiruješ me. Pa da, hvala. Umem ti se. Znaš, je totalno pozitivnom zračiš. Još u ovom mom haosu ti ne umisli. Dobre. Zamisli da sam normalna. Ne, ali ti si takva. Takva ti je priroda. Ja sam, draga, optimista, živo. Pa, a to me ne drži u životu, ljubavi. Sad si ubijena, pa, ali opet ne vedi, ima to. To je prirodno, znaš. Da. Kako god da si stanju, to mogu misliti tako kad je sve okej. Zamislim.
To sam mu baš isto rekla da bi volila da se vrati ta stara Ana koja se sprda zeza, kod donašom ako baš, kod dete neko. Ne mislim u glavi, u popot, nego volim da se zeza. I ja nemam s tim ovdje. I onda, pa ništa, to sam htjela da ti kažem, pa sam baš i Marku rekla. Da ovaj boravak ovdje i ovo sve je zapravo moje opraštanje. Ujebote. Ne razmišljam da to je to, pa da li postoji šansa da se ja i on pomirimo, da ja pređem preko to, da ja se pomirimo, rekom, i tako sam mu i rekao. Ujebote. A to jeste tako? Ma zato i kažem. Mislim, jeste što kaže ja Marku javno, kaže pa dobro javno. Onda me pitao za taj bungeš tim. To su oni uveliko pre nego što je on ustao. Maštali, pričali, bungalovi, deca, tri sina. Sedi, pa sedi sa nama. Sedi, pa sedi, ne pričamo ništa. Ne, bre, sedi, šta ti je, šta ti je? Ne, neću. Šta lupaš je, bolj? Koji ti je moj? Neću, ja se kad si došla sva da si u ovom bez veze i neću sam. Ne, bre. Mu samo pokvarim. Ma šta kvariš? Šta se nerviraš? Šta se nerviraš, mi nako pričamo. U krevetu. Nije. Bez veze, sad pričam Matoru. Šta? Pa nije.